hvala za osmeh i vaš i moj i osmeh svih onih koji vole Radnički. Vi ste sa vašim fudbalerima pokazali da se može, pokazali da treba strpljenja, pitanje koliko će ovo pomoći, ali pokazali ste ono što je jako bitno, a to je da Radnički, ovaj vaš Radnički, spreman je za veća dela od ovih koji imao. Pa pazite, evo, meni je mnogo drago, ja sam vičio jedan ozbiljan sastanak. Ovo kažem ozbiljan, jedan direktan sastanak sa mojim igračima. I oni znaju šta se im rekao i oni su to danas pokazali. Oni su pokazali da oni mogu. Ja opet kažem, kad su izgubili, ok, ja ih razumem, sve ono što su oni prošli, ja to pričam od onog perioda kada sam ja tu. To su ljudi, ne može čovjek tako lako se oporavi od onih ozbiljnih emotivnih udaraca koji su oni prošli. I ja opet kažem, Jagodina, sve se slažem, izgubili jesmo, ali ljudi moraju da znaju da je to u tom trenutku bio maksimum tih igrača. Oni ne mogu da se oporave kao što ljudi misle, sipat ćemo sada u kola 10 litara benzina, pa će auto moći da idu. Jednostavno su oni dali sve emocije. Posle te utakmice smo imali dva dana, se spremimo, su već bilo vanredno kolo, sreda, pa nam je došlo odmah Jagodina. Ja znam da je njima bilo teško. Ja sam opet, kažem, bio svima slučionicu. Ja bih voleo da svi ljudi sad iz Pirota znaju, sportski ljudi, da su oni na svim tim utakmicama dali maksimum. Ali ovo, šta su oni prošli, mislim svaki bod zaradili, ne svaki bod, svaki aut su zaradili. Svaki aut su zaradili. Ja sam njima rekao, momci, klub je danas uzao 3 boda. Vi ste donali klubu 3 boda, ali ovo što ste vi radili, kako ste izneli utakmicu, posle svih onih kritika, posle svega onoga što su oni prošli, a ja opet znam kako je u sportu, kako svi analiziraju fudbalere, samo kritike, on neće, njega boli uvo. Ja se izvinjam za tu reč, ali bukvalno tako. Ali oni znaju kako njima. Ja im najiskrenije čestitam za ovu pobedu, način na koji su oni prvo bio je sjajan sportski ambijent, fudbalski, ljudi iz Železničara, sjajan, kolega, sjajan. I to je ono što treba Srbiji. Ja sam to rekao, uopšte odnos pre utakmice, za vreme utakmice, posle utakmice, radovanje koji su oni imali, moji igrači, čak ja ih gledam sa slučionici, njim se radovali, mi su imali snagini za radovanje, jer su oni danas dali ne 100%, nego 101%, imamo sutra slobodan dan, ja ću opet uraditi sve da ih motivišem, da ih spremim, da završe pobedom utakmicu u Pirotu, jer oni zaslužuju da sad, kad budemo Bože zdravlja pobedili tu utakmicu, da i oni dobiju podršku i pohvalu, a ne stalno kritike. Jer kažem, to je sport, od nedelje do nedelje, evo rekao sam pred ovu utakmicu, ne da ne idemo sa belom zastavom, mi dođemo da igramo našu igru. I ovi momci, to je to, oni su nekom trenutku čak od svih tih situacija izgubili jedan timski duh, zato smo izgubili. Danas su ga oni vratili, oni su ga vratili uz pomoć svih nas koji smo bili sa njima. Najiskrenijem čestitam, drago mi zbog Radničkog, opet kažem, koji je svaki aut zaradio. Tri detalja, tri detalja hoću da istaknem sasvim kratko. Prvi je šta nam sve nije rađeno, i penali, i golovi u zadnjim minutima i tako dalje. Ja sam u najavi ove utakmice napisao kad bi matematiku pravili šta smo sve izgubili i šta su nam oduzeli. To su rane i na vama, i na fudbalerima, i na svima nama. Mi smo ranjivi igrali, sa tim ranama smo videli rane i igrali. Tako je, mislim, bukvalno je tako. Ali kažem opet, ja nikad neću tražiti opravdanje. Da ja kažem, bili smo umorni, prazni, teški. Ne. Evo ja vam kažem, neću to nikad reći, ali ko gleda sa strane, on to mora da razume. Jer sa strane fudbal deluje lagan, ali ti kad si na terenu, moraš da imaš u sebi tu snagu da izdržiš. Dugačka je ova bila polusezona, ispada 8 klubova. U jednom trenutku se više nije ni znalo koliko ih ispada i svi samo dođu igračima, vi morate, vi morate, vi morate. To je jedan ozbiljan pritisak. To je jedan ozbiljan pritisak, kako god to zvučalo, ali opet kažem, to je naš posao i mi moramo se nositi s time. Da to ne bude pritisak, nego izazov. I ja tako doživljavam fudbal. Za ovu utakmicu oni su se spremili kroz celu nedelju. Danas su samo to realizovali. Ja opet kažem, ova ekipa, nažalost, ne znam šta će biti, da li će ispasti, neće ispasti, ali mi imamo obavezu da i u sredu stavimo tačku na ovu sezonu sa odličnom igrom, sa odličnim stavom, timskim duhom i na kraju sa pobjedom. Ekipa heroj. Ja je zovem ekipa heroj. Ja kažem, lako je da kritikujemo. Ja sam im juče rekao, od mene vi momci imate podršku. I oni to znaju. Oni znaju šta sam im pustio na tom sastanku i šta sam im rekao. I ja stojim iza toga. Meni je prva obaveza da ih podrim. Traje utakmica i da verujem u kraj. Mi smo danas dali gol 89. minuta. Napokon. Drugi detalj. Da, igrali ste... Igrali ste bez stubova, bez kapitena Tolića, bez Bojana Dojkića. Dugo čekamo Totija. Meni je žao jedna stvar. Stubovi. Mene stubovi su vrlo jednostavni. Svaki igrač koji dolazi na trening, igrač Radničkog, ima pravo da se nada da igra. Jesu oni stubovi, ali se videlo da i drugi momci mogu to da iznesu. To jeste jedan veliki kvalitet. Naravno da se najviše očekuje Tolić,
Dojkić, jeste istina. Evo kažem, svi momci koji dolaze na trening, oni imaju pravo da konkurišu, da se nadaju, da igraju. To što je neko stup, ja kažem, sport je vrlo jednostavno. Dobar si igrač onoliko koliko se dobro odigrao poslednju utakmicu. A stup, on mora se dokazati na treningu i oni to rade. Ja kažem, ali evo i opet i kraj sezone, ti momci su odigrali preko 30 utakmica. Došlo je kraj sezone, zamor materijala, igrači koji su manje igrali, danas su izveli utakmicu i to jeste tim. Jer ne može stup, ne može tim da se zavisi od četiri igrača da odigra ovoliko utakmica. Tako je, to stvarno nije realno. Ja hoću da imam uvek tim, jer tako jedino može se doći do rezultata. I za kraj, sasvim kratko, prvo poluvreme, drugo poluvreme, kako smo dali gol? Prvo poluvreme, i opet kažem, taktički mi i na momente Železničar, čak mogu kažem da su mi dosta toga kontrolisali sjajno na terenu, imali smo par opasnih situacija, ali se opet video i Grč. Imala je ekipa Železničara dve, tri opasne situacije, nisu iskoristili, kad kažem opasne, nije to bilo ništa radikalno, nego neke situacije oko naše gola. Drugo poluvreme smo odigrali fenomenalno. Svi igrači koji su počeli drugo, znači koji su ušli s klupe su odigrali bez greške. Sjajna je bila kombinacija i evo ja opet kažem koliko manče znači ove ekipi. Sjajan centaršut posle kombinacije sa Vlaovićem i Necom Miloševićem. Sjajan centaršut, Strahinja Petrović je pokazao svoj kvalitet i sa prve stative glavom dao go. Sjajna akcija celog tima, radovanje na kraju i opet kažem, svi su odradili svoj ulog i zadnja linija je bila sjajna. Vezni red, sjajni napadači, sve su držali pod kontrolom, mi se držali pod kontrolom. Na kraju i ta naša leva strana proradila, Strahinja Petrović dao go i kažem, baš se videlo u drugom poluvremenu da ćemo dati go i dali smo ga na kraju i naravno da mi je mnogo drago. Ja vam čestitam, sve ostale detalje ćemo od sutra, preko sutra kada se vratite. Pozdravite sve fudbalere, sve čestitke i vidimo se, Bože zdravlje. Živjeli.